Gledajte televiziju N1, dobroveče. 20 godine od kada je u američkoj bazi Wright-Patterson u Daytonu nakon 3 nedelje teških pregovora zaustavljen rat u Bosni i Hercegovini. 20 godina posle, Bosna i Hercegovina funkcioniše kao država nacionalnih teritorija. Kako je obezbeđen mir, šta se u Daytonu događalo i gde je region danas, 20 godina posle, neka su od pitanja za jednog od svedoka ovih pregovora, večerašnjeg gosta presinga, bivšeg predsjednika Crne Gore i Savezne vlade Momira Bulatovića. Gospodine Bulatović, dobroveče. Hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije N1. Hajde da počnemo ovako. Kad vas danas neko pita za Dayton, kao što ću vas ja pitati, šta je ono na što prvo pomislite sa ove distance? Pa pomiješani su osjećaji. Osjetite da je ipak urađeno nešto značajno i dobro. Zaustavljen je rat koji je trajao 4 godine i koji ima užasne i teške posljedice. A s druge strane, osjećate kako smo to možda mogli uraditi i mnogo ranije, da smanjimo žrtve, jer u suštini Dejtonski mirovni sporazum je nakon 4 godine rata donio ono što smo imali na samom početku. Lisabonski sporazum diplomate portugalskog Kutiljera je veoma nalik onome sporazumu koji smo usvojili kasnije. Hoćete kažete da je možda moglo sve i bez rata? Moglo je sigurno sa mnogo manje krvi i prolivanja krvi u ratu nego što je desilo se u Bosni i Hercegovini. To je ono što vas opterećuje. Kad pogledate nakon nove percepcije, nakon ovih 20 godina, morate da provučete kroz glavu sve te silne žrtve sa bilo koje strane. Zaista je to užas što se desio i to je osnovna greška političara, ne samo nas lokalnih, nego onih koji su nas u Dejtonu natjerali da se pomirimo, pa morali su nas natjerati da se pomirimo i mnogo ranije. Hajde da vas vratimo u te dane. Ja vjerujem da će našim gledalcima biti zanimljivo. Vi ste jedan od retkih svedoka koji danas o tome može da govori pouzdano. Kakve su bila očekivanja svih strana kada ste stigli u Dayton i kakve su bile, sa druge strane, pregovaračke pozicije te 3 strane koje su u Daytonu pregovarale? Ako mi dozvolite, ja sam osvježio svoje sjećanje na te teške trenute iz Korskog razvoja, što sam i onda u Daytonu znao da će to biti značajno i u slučaju uspjeha i neuspjeha. I tada sam vodio ne samo svoj intimni dnevnik, nego sam imao jedan kasetofon, diktafon, u koji sam svake noći bilježio utiske od pojedinačnog dana. Godine su mi poslije toga trebale da se suočim sa hrabrošću, da ponovo preslušam sebe iz tog vremena. I na toj traci se osjeća mnogo stvari koje su se tada dešavale. Ne samo činjenice, nego ima najviše straha. Ima hrapovoga glasa zbog umora, premora, zbog možda neke čašice viskija, jer su to bile takve okolnosti u kojima je zaista teško bilo donijeti bilo kakav mirovni pregovor kad se suočavate sa činjenicom da postoji rat, građanski rat, u kome je mnogo, mnogo ljudi, posebno nevinih, stradalo. Kako su izgledali ti prvi dani? Svakakve legende se ispredaju o tim razgovorima, od toga da prvih 7 dana niko da se kim nije razgovarao, do toga da se u pidžamama pričalo o mapama. Ajde vidimo šta je od svega toga tačno, prema ono što vi znate. Oni su se zvanično zvali proximity talks, približavajući razgovori. A njima je prethodila takozvana shuttle diplomatija. Richard Holbrooke i njegova ekipa je mjesecima prije toga vodio pregovore na taj način da je specijalnim avionima išao na trouglu Zagreb, Sarajevo, Beograd. To se desilo i prvih nedelju dana kada smo došli u Dayton. U Daytonu, u bazi Wright-Patterson, smo bili smješteni u oficirskim zgradama koje su predstavljali jedan običan četvorugao, kao što se često dešava u kasarnama. Zajedničko je bilo dvorište i onda smo mi sa naših prozora gledali. U jednoj zgradi su bili Amerikanci, u drugoj Hrvatska, treća bosanska delegacija i u četvrtoj delegacija Savezna republika Jugoslavija. I onda gledate kroz prozor, ništa se ne dešava, samo kako i dalje nastavlja šatl diplomatije Richarda Holbrooka. Poslije su se ispredale priče o velikom umijeću diplomatskom Richarda Holbrooka i čitao sam njegovu knjigu i normalno je da se u toj knjizi to naglasi. Ali ono što bih ja i onda, a i sa ove distance ponovio, jeste da nije bilo potrebno nikako veliko umijeće. Znate, američka diplomatija, kao i diplomatija svih velikih zemalja, ima i štap i šargarepu. U našem slučaju je štap bio jako, jako veliki, a šargarepa beskrajno malo. Šta je ko očekivao kad je počeo Dayton? Sa kakvim ambicijama i s kakvim očekivanjima su sve 3 strane ušle? Očigledno je, naravno, da niko nije dobio sve ono što je tražio. Pa sa onim istim očekivanjima sa kojima su izgleda i započeli rat. U jednom trenutku kad je trebalo se napravi presjek, a pričalo se samo o mapama, odnosno o teritorijama, konačno rat je i izbio zbog teritorija i pojedinačnih teritorija, onda su rezimirani zahtjevi Bosanska strana, muslimanska strana, kako smo mi tada zvali, je ispostavila zahtjev za 70% teritorije, a Republika Srpska, odnosno srpska strana, imala zahtjev za 60%. Ključ sa kojim smo došli je bilo da se teritorija podijeli u srazmjeri koja je još formirana u Vance-Owenovom planu, odnosno konta grupe, a to je 51-49. Ono što je važno da se napomene, ima u vidu, to je činjenica da su tada u razgovorima na izgledi formalno posredovali članovi konta grupe, 5 najmoćnijih država svijeta, ali oni su, uključujući predstavnika Evropske unije, odnosno zajednice, oni su tada ipak bili statisti. Čitavu priču je vodila Amerika, zato što je Amerika nas konačno i dovela na svoju teritoriju i doveli su nas njeni diplomati sa ciljem i sa željom da do sporazuma dođe. Do sporazuma se došlo jako, jako teško. Postojala je velika grupa ljudi stručnjaka koji su radili na papirologiji. To su oni na kartama, hoćete reći? Inače, onom nizu dokumenta koji treba da predstavljaju ustavni okvir pa da se razrađuju nadležnosti institucije. Ali suština jeste zbog čega je, ponavljam, i počeo rat u Bosni i Hercegovini, teritorija. U suštini karte su bile u centru fokusa Dejtonskog sporazuma. Da. Izjavili ste? Da, izvolite. O njima se raspravljalo i ranije, u Briselu, u Ženevi. Uvijek smo crtali te karte, tako da sam ja poslije u svojoj knjizi napisao da godinama poslije Dejtona imao sam averziju prema običnoj autokarti, jer jednostavno nama sa strane koji smo tu bili, mislim na predsjednika Srbije Slobodana Miloševića i mene, te karte nisu značile ono što su značile Radovanu Karadžiću, Momčilu Krajišniku. Mi nismo bili involvirani u sukob. Nismo znali da se, recimo, jedan potez olovkom po karti odražava kao kilometar na teritoriji. I u okviru tog kilometra vi imate sela i zaseoke gdje su se ljudi ubijali, ginuli za pojedino parče zemlje. I onda kad god biste došli do nekoga kompromisa koji treba da se napravi, to nije kompromis koji činimo jedni drugima u kafani ili u nekom svakodnevnom životu. To je kompromis gdje vi morate da objasnite svojim biračima zašto ste neko selo gdje vam je poginulo 20 momaka dali drugoj strani. I to je mučno i najmučniji dio pregovora. Milošević nije imao tu obavezu da objašnjava građanima Republike Srpske zašto je to selo dao, pošto je on iz Srbije ili bio je predsjednik Srbije, a imao je tu moć da potpiše Dejtonski mir. Ali moramo se podsjetiti kako je do toga došlo. Ako se sjećate, u nekoliko prethodnih mirovnih pregovora smo Milošević i ja, Dobrica Ćosić, tadašnji predsjednik Savezne republike Jugoslavije, Milan Panić, uključujući i Mitsotakisa, grčkog premijera, molili i kumili da se sklopi mirovni sporazum, jer je bolji mirovni sporazum nego nastavak rata. Tada u Atini smo, recimo, uspjeli da izmamimo potpis Radovana Karadžića, ali je tada parlament Republike Srpske taj potpis odbio. Uslov da se uopšte ode u pregovore jeste bio da zajednička delegacija, jedinstvena delegacija Savezne republike Jugoslavije i Republike Srpske može da donese odluku koju neće poslije toga neko osporiti. I to je taj takozvani patrijarhov sporazum po kom je Milošević imao zlatni glas. Kažete mi ovo, dakle, vi ste izjavili da su Milošević i Tuđman, kada su došli u Dejton, već imali neki svoj dogovor kako bi oni zapakovali taj mir i zapakovali te mape, to tako kažem. Da, mi smo imali, znači, sa Hrvatskom jako veliki broj otvorenih pitanja. Znači, poslije pada Republike Srpske Krajine, čekalo se šta će da uradi Hrvatska vojska. Ona je bila faktički došla na granice Republike Srpske i bilo je pitanje sata kad mogu da uđu hrvatski tenkovi u Banja Luku. Te tenkove je zaustavio, bio sam tu prisutan, Richard Holbrooke izričitim pozivom Franji Tuđmanu. Imali smo problem Slavonije i imali smo problem Hercegovine. Plus toga sam ja donio i u paketu problem razgraničenja Crne Gore i Hrvatske oko Prevlake. Tako da smo imali potrebu i želju da razriješimo niz naših međusobnih pitanja, a da pri tome ne izazovemo strah treće strane. Jer svako naše približavanje koje je moglo tu da bude na račun treće strane bosanskih muslimana izazivalo je podozrenje i snažnu reakciju Richarda Holbrooka. Pa očigledno sa razlogom, to tako kažem, ako je već postojao plan. To može tako da izgleda, ali je naša želja bila da jednostavno uredimo međusobne odnose. I ja sam bio svjedok te činjenice koju sam doživio kao istorijsku činjenicu, a to je da predsjednik Hrvatske i predsjednik Srbije u tom trenutku mogu da nađu zajednički jezik i da pokušavaju da ona uzavrela ratna zbivanja koja su bila, ipak stavaju neki normalni kolosijek. I sa te tačke gledišta, i zapisao sam, ja nikad nisam uvažavao politiku koju vodi predsjednik Tuđman, ali tada sam ga doživio kao čovjeka koji zrelo razmišlja, on je već ostvario svoj državni cilj, formirao je svoju nezavisnu međunarodno priznatu državu i ponašao se u pregovorima zrelo na onaj način da jednostavno više ne treba da komplikuje situaciju u kojoj... Ali ono što je ostalo, gospodine Bulatoviću, ne samo kao legenda, vuče se ta priča još iz Karađorđeva o tome da je postojao zajednički interes te dve strane, znači Hrvatske i Srbije, da se na račun treće strane donese rešenje i dok je bilo rata, a i nakon rata. Pa da, o tome se mnogo pričalo, a čak i to što je nazvano plan Potkovica pa je bilo u Haškom tribunalu dokazalo se da zaista nije postojalo. Ono sve što sam ja bio prisutan, a naravno nisam bio prisutan u svim njihovim međusobnim dogovorima, mene snažno učvršćuje u uvjerenju da njih dvojica nisu imali ni potrebu ni želju da cijepaju i dijele Bosnu, jer su imali dovoljno međusobnih pitanja koje su morali da rasprave i to je učinjeno u Daytonu. Kako su izgledali ti razgovori Miloševića i Tuđmana u Daytonu? Jeste prisutovali tim razgovorima? Jesam, naravno. Pa to su razgovori između ljudi koji... Koji se dobro razumiju? Pa razumiju se, pa konačno i jedan i drugi su predsjednici, jedan i drugi imaju svoje neke istorijske odgovornosti i obaveze prema svome biračkom tijelu. A kažem, ali u Daytonu sam bio živi svjedok sazrijevanja i jednoga i drugoga političara koji se sada ponašaju kao političari koji više neće jedan drugome da ulaze u onaj osnovni domen, nego jednostavno da shvate da moramo da uredimo međusobne odnose, vi ste samostalna država. 100 puta mu je rekao Slobodan Milošević, ne tražimo od vas ništa drugo osim da srpski narod koji je tamo živi u slobodi i ravnopravnosti. Ajmo da se dogovorimo, to je i vaš i naš interes. Znači nikada se nije tražio nikakav dio teritorije, nije se prijetilo nikakvim oružjem, samo se govorilo dajte to je civilizacijski. U to što je Slobodan Milošević tada govorio. Verujete da je bio iskren? Potpuno, duboko vjerujem, zato što to nije bilo jednom, nego je to bilo za sve vrijeme. U svoje iskustvo iz svih onih događaja, slanja dobrovoljaca iz Srbije u Hrvatsku, povlačenja unutrašnjih linija, razgraničenja između Krajine i Hrvatske, granatiranja hrvatskih gradova, naravno i obratno, i granatiranja Republike Srpske. Samo što je dokazano i u Haškom tribunalu, čak i u tom sudu je dokazano da odgovornost za paravojne formacije koje su išle iz Srbije ne snosi državni vrh i državno rukovodstvo, nego smo mi imali dokumente sa Vrhovnog savjeta odbrane koji su pokazivali da smo to doživljavali kao jedan od najtežih državnih problema i čak dali naređenje našoj vojsci Jugoslavije da puca na te ljude koji idu tamo da se pod vidom dobrovoljaca zaista ponašaju na krajnje nečasan i necivilizovani način. A zar nije, gospodine Bulatoviću, recimo prva teza Dobrice Ćosić je tada bila da se srpsko pitanje u Hrvatskoj ne rešava kao demokratsko pitanje Hrvatske, već nacionalno pitanje Srbije, što automatski podrazumeva određenu vrstu pomeranja granica? Ili ja možda grešim, moja percepcija možda nije dobra? Bilo je davno i bili smo svjedoci svih upaljenih i zapaljivih izjava koje su bile. Moguće da je i tadašnji predsjednik dao takvu izjavu. Ali ono što se nakon 25 godina faktički može vidjeti, to je činjenično stanje. To su konstatacije da je recimo samo jedan jedini mirovni sporazum i to onaj prvi mirovni predlog Lorda Carringtona je Slobodan Milošević odbio. Ja sam ga prihvatio jer sam smatrao da je to bolje rješenje. Ali dalje, svi naredni predlozi i planovi koji su bili, a svi su bili na taj način da se uvaži da svaka bivša Jugoslovenska republika ima svoju samostalnost, a kako će se unutar uređivati, to je bilo drugo, prihvatio ih je Slobodan Milošević. Nikada nije govorio da Srbiji treba da pripadne jedan dio teritorije, osim na nebrojeno puta i na nebrojeno mjesta da srpski narod treba da ima prava u tim državama kao konstitutivni narod, odnosno kao slobodan narod. Dobro, da vas vratim na Dayton. Šta je hrvatskoj strani bilo najvažnije u Daytonu? Šta je Tuđmanu bilo najvažnije? Tuđmanu je bilo najvažnije da se zadrži položaj hrvatskog stanovništva i onda je u svim pregovorima koji su čak bili i prije Daytona se polazilo od pretpostavke 17% je Hrvata u Bosni i Hercegovini, hoću 17% teritorije Bosne i Hercegovine pod tom kontrolom. Ali u suštini, zbog njihovih unutrašnjih odnosa i zbog činjenice da se morala poštovati formula 51-49, onda smo i u samom Daytonu bili prisutni onome ponovnome sklapanju braka i stvaranju Muslimansko-Hrvatske federacije, što je proglašeno kao veliki uspjeh, a pokazalo se kao jedan od težih faktora poslije u funkcionisanju same postdejstonske Bosne i Hercegovine. Šta je bilo bolje rješenje? Ne, najbolje rješenje je ono koje smo našli. Nemojte misliti da sam zadrt, ali kada vratite se i pokažete da u jednoj dramatičnoj situaciji nađen jedan kompromis koji ipak takav kakav je, bude 20 godina, onda je razumno pretpostaviti da je to ipak bilo najbolje moguće rješenje. Dobro. Želim ovdje da vas pitam, koliko sam pratio ono što ste izjavljivali ove godine i tako dalje, čini mi se da ste izjavili da u trenutku kada se Dayton događao, Niko od učesnika nije bio potpuno svestan razmera zločina koji se dogodili u Bosni i Hercegovini, posebno Srebrenice. Je li to tačno? Da, tačno je. Iz prostog razloga što kad crtate mapu, rekao sam, onda imate tu ljude koji su na terenu. I onda sjećam se u jednom trenutku, nešto smo gledali oko koridora, oko Brčkoga, i onda je Ali Jezdebegović rekao, nemojte to selo da ostane tu, tu mi je poginulo 20 momaka, ne mogu da izađem pred svoje ljude i da kažem kako ginuli su mi ljudi braneći to selo, sada odjednom ono sad prelazi u Republiku Srpsku. I govorite o... Govorimo o Daytonskim mirovnim sporazumima. Ne, o kom mestu govorite? Govorimo o selu oko Brčkoga. Koridor oko Brčkoga koji je vrađen trebao je da zadovolji neki opšti vojni kriterijum, a to je da bude linija razgraničenja od 15 km kako artiljerijska vatra ne bi mogla da prekine taj put. I kad crtate 15 km, onda se pojavi problem na terenu. I znam da je onda rečeno moramo da uvažimo, to je apsolutno tako, da se iskrivi malo linija. Kažem to zato što nikada niko u Daytonu dok smo bili nije spomenuo Srebrenicu. A kažem javno i sa punom odgovornošću da smo bili svjesni razmjere toga zločina, mi ne bismo mogli da izboksujemo bilo kakve rezultate i bilo kakve pregovore za Republiku Srpsku. Jednostavno, poslije se desila konstrukcija, a to je da se činjenica koja je iz Daytona iznjedrena, a to je postojanje Republike Srpske, želi osporiti interpretacijom zločina koji je nesporno se desio, ali koji tada, da je bio na stolu, on bi uništio Republiku Srpsku. Mi ne bismo mogli da odbranimo to. I ja sam mnogo puta rekao, poslije, ne sporeći šta se desilo u Srebrenici, niko od nas o tome tada nije pričao, niti je znao. A u pitanju je oktobar i novembar, 4 mjeseca poslije dešavanja u Srebrenici. Dakle, niko o zločinima nije govorio, ni jedna strana, ni o... Govorilo se o zločinima, naravno, ali tada zločin Srebrenice nije bio na stolu. Da li ljudi nisu znali ili nisu htjeli da govore, to je, ali potpuno logično je moguće provjeriti moju tvrdnju. S obzirom na veličinu zločina koji se desio, zasigurno je da mi ne bismo mogli da kažemo da to ostane, taj prostor i to područje da ostane u Republici Srpskoj. To je nemoguće. U kom pravcu bi možda išli pregovori da je to bilo drugačije? Znači da se za to znalo? Pa da vam kažem potpuno da je na stolu bila razmjera tih zločinama, ne bi bilo pregovora. Pa kako možete da pregovarate i da tražite nešto ako iza toga stoji tako veliki zločin? Zato sam ja snažno ubijeđen, poštujući naravno sve što se do sada ovdje desilo i poštujući sve žrtve, snažno sam ubijeđen da se poslije toga desila neka interpretacija koja je imala neku svoju političku konotaciju. A logično je, vjerujte, ne bismo mogli da odbranimo taj zločin i da na osnovu njega dobijemo da se uknjiži u mirovnom sporazumu Republika Srpska. Kako je izgledao taj razgovor oko Sarajeva? Sva je prilika da je to bila najveća tačka sporenja, osim naravno procenta koliko je podeljena teritorija. Da, oko Sarajeva su bili teški razgovori i oni su se kretali mic po mic. Ja sam i u svojoj knjizi Sjećanja i uspomena napisao kako je tadašnji državni sekretar Amerike Warren Christopher, jedan pravi, divni gospodin advokat, tražio u razgovoru koji smo imali Milošević i ja, a prisutan je bio i Holbrooke sa te strane, tražio je da ustupi srpska strana Trebević. A kad to čovjek koji savršeno govori engleski pokuša da izgovori, vi teško možete da odredite koji je to lokalitet. I ja sam ga pitao, pobogu, da li je moguće da državni sekretar traži jedno brdo koje se zove Trebević iznad Sarajeva. Bio sam kao student tamo pa sam to sve skupa poznavao. Ali on mi je odgovorio, nemojte to da shvatite kao moj zahtjev da pripadne brdo neko drugoj strani. Nego shvatite to kao zahtjev državnog sekretara Amerike da bi razgovori mogli uopšte da idu dalje. Pa dobro, rečeno je, ako vam mi sad ustupimo to, da li ćete sutra da tražite neko drugo brdo? Ne, ja to ne znam, ali on je dužan, i to je ta logika posmatračke strane, posredničke strane, shvatite ovo kao uslov. Ako ne date sad Trebević, sutra nema razgovora. Sarajevo je u suštini najbolnija tačka. Tu je i počeo i tu se i završio rat. Pred sam kraj je iznesena ponuda da Sarajevo bude uređeno kao poseban distrikt i da u njemu bude mnogo veća teritorija koja će da pripadne Republici Srpskoj i mnogo veći obuhvat stanovništva. Ali je činjenica bila da distrikt Sarajevo je sam po sebi, po našoj ondašnjoj procjeni, a po odluci Slobodana Miloševića, ugrožavao osnovni princip Dejtona, a to je jedna država, 2 entiteta, 3 konstitutivna naroda. Ako biste ubacili distrikt Sarajevo, onda nemate više ove prethodne stvari koje su ovdje bile. I to je bio izraz velikog nerazumijevanja koje smo mi imali sa delegacijom Republike Srpske U njoj su bili Nikola Koljević, Momčilo Krajišnik i Aleksa Buha, ali zlatni glas Slobodana Miloševića je presudio, a ja lično mislim nakon svih ovih 20 godina da je to bio uslov za sklapanje cjelokupnog Dejtonskog mirovnog sporazuma. Osnovna razlika koja je bila jeste što su ljudi iz delegacije Republike Srpske tražili da se Republika Srpska teritorijalno zaokruži, a zahtjev pregovaračkog dijela ovog našeg je bio da se Republika Srpska kao entitet pravno uknjiži i da je važniji njen status od same teritorijalne performanse koja ona ima. Hvala. Pet pitanja koje traže kratke odgovore za mog večerašnjeg gosta, bivšeg predsjednika Crne Gore i Savezne vlade Momira Bulatovića. Evo prvo, koju političku opciju u Crnoj Gori podržavate? Pa, trenutno znači, to se stalno mijenja, Demokratski front. Za njih sam glasao i pomažem im svojim savjetima. Može li Milo Đukanović da izgubi na izborima? Pa, ako bi bili pošteni izbori, onda mislim da DPS ne bi imao šanse. Da li biste vi uveli sankcije Rusiji? Nikada, ni u snu. Da li je Crna Gora demokratska država? Nažalost, nije. Šta nedostaje Crnoj Gori da bude demokratska država? Pa treba malo dobre volje, malo razumijevanja, malo sposobnosti za praštanje. Ali znate, mali smo, poznajemo se, imamo veliku omrazu. Svako hoće neko nekome da učini nešto što je protiv neke volje. Mi smo u stvari oni, kako nas je Matija Bećković najbolje opisao, mi smo sa Bogom na ti. Još jedno pitanje, može li region da reši sve svoje traume i bez Evropske unije? Mislim da je to realno. Jako teško. Jako teško. Uvijek je na ovim prostorima bio upliv velikih sila. Konačno smo počeli svi da pričamo o geopolitičkim interesima. To je do juče bila maltene zabranjena tema, nije bila politički korektna, ali samo stavimo na sto i pogledajmo da postoje realni geopolitički interesi i treba ih uvažiti. I mislim kada se uvaže interesi i Rusije, i Evropske unije, i Amerike, da se može naći neko prihvatljivo i podnošljivo rješenje. Hvala vam, vratit ćemo se razgovor za minut. Krekeri, zdrava grickalica za svaku priliku. Ne dozvoli iznenađenja. Alfa Aktiv podiže energiju, jača potenciju, libido i plodnost. Sadrži moćan afrodizijak koji će i od tebe napraviti alfa muškarca. Alfa Aktiv može biti ključ uspeha svakog muškarca. Alfa Aktiv. Turistička organizacija Srbije vas poziva u Vrnjačku banju, Soko banju, Rolomi Lukovsku banju, Vukovičku banju, Banju Junaković, Banju Koviljaču, Ribarsku banju i Banju Vrdnik. Izaberite na www.srbija.travel, jer zima prija svima. Zdravko Čolić, Novi Sad, subota 26. decembar, koncert, Velika dvorana Spensa. Prodaja ulaznica Spence Gigstix Eventin. Zdravko Čolić, Novi Sad, 26. decembar. Predstavljamo savršenog timskog igrača za vaš dom. Beko mašine za pranje veša sa ProSmart inverter tehnologijom uklanjaju čak i najupornije mrlje. Beko mašina za veš sa 10-godišnjom garancijom na ProSmart inverter motor za samo 33.999 sa jedinstvenim programom za uklanjanje dlaka kućnih ljubimaca 29.999. Beko, pridružite se našem timu. Šta biste očekivali od multivitamina? Za nju više gvožđa i folne kiseline. Za njega više vitamina B. Sa novim Centrum multivitaminima uzmite vašu dnevnu dozu multivitamina za različite potrebe sa optimalnom dozom vitamina i minerala. Za njega i nju. Beko mašina za veš sa 10-godišnjom garancijom na ProSmart inverter motor za samo 33.999 sa jedinstvenim programom za uklanjanje dlaka kućnih ljubimaca 29.999. Beko, pridružite se našem timu. Trivit štrudla sa makom, nezaboravan ukus tradicije. Momira Bulatović, bivši predsjednik Crne Gore i Savezne vlade, gost televizije N1 i predsjednika večeras. Gospodine Bulatoviću, šta su, osim naravno mira koji je neprocenjiv, u nekom geopolitičkom smislu, šta je doneo Dayton našem regionu i kako vidite poziciju Republike Srpske danas, koja se neretko osporava s jedne strane, s druge strane pokazuje određenu gravitaciju ka potpunoj nezavisnosti? Ali da se podsjetimo, znači to je vrijeme u kome Sjedinjene Američke Države predstavljaju apsolutnog lidera u svijetu i bez obzira što je bila konta grupa sastavljena od predstavnika Engleske, odnosno Velike Britanije, Francuske, Rusije i predstavnika Evropske unije, oni su u tim pregovorima bili samo dekor. Mi smo ih međusobno zvali u šali kada su dolazili kod nas, zvali smo ih grupa šta ima novo. Iz prostog razloga što su oni htjeli da se javljaju svojim ministarstvima inostranih poslova, gdje su visoki činovnici sve do između broja 3 i 5 u svojim ministarstvima po hijerarhijskoj ljestvici, ali oni su bili isključeni. Amerikanci su isključili iz pregovora, mi nismo znali šta se dešava u toj šatl diplomatiji i onda je jedna od posljedica bila da su Sjedinjene Američke Države faktički preuzele odgovornost sa ovakvim mirom koji je ovdje. Mnogo se sada čuje priče o tome da li će se Amerika ponovo vratiti, da li je bila greška što je Amerika napustila ovaj prostor. To su stvari koje mogu sada da se lamentiraju. Ali u međuvremenu su se neke geopolitičke okolnosti promijenile i sad se pojavio objektivno povećani i značajni uticaj Rusije na ovim prostorima. I kad pogledate, Rusija je kupila rafineriju nafte u Modriči, ovoj Republici Srpskoj, upliv je snažnog kapitala i odmah imate malo drugačiji, recimo slobodniji stav rukovodstva Republike Srpske. Ja bih jako volio da se u duhu Daytona postojeći problemi koji su sada ispred Bosne i Hercegovine rješavaju ne sa pokazivanjem mišica i ispoljavanjem neke snage, nego da se jednostavno duh Daytona ispoštuje i da se obezbijedi da mir u ovim okolnostima koje su sada bude nastavljen. Ja se naravno ne bavim više realnom politikom, aktualnom politikom, ali baš sam na ovom jednom skupu danas gdje sam bio slušao predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i mislim da je on na pravom putu i da dobro vodi brod Republike Srpske pod uslovom da se s druge strane pruži iskrena ruka saradnje i razumijevanja. A u kom pravcu vodi taj brod? Pa u onome pravcu da se očuva Dejtonski izvorni princip o slobodi i samostalnosti Republike Srpske, da se ne prenose nadležnosti koje nisu predviđene Dejtonom, da bi se onda u okviru tih pravila igre koji su funkcionalni i koji ipak traju 20 godina mogao naći neki novi kompromis u Bosni. Nadgornjavanje, nadbrojavanje ne rješava sukob. Ono samo vraća na početak od koga smo pobjegli zahvaljujući ovome Dejtonskom mirovnom sporazumu. Koji kompromis, gospodine Bulatoviću, kako zapravo vidite budućnost Bosne i Hercegovine? Sad ste rekli da Milorad Dodik vodi taj brod Republike Srpske u ovom pravcu, on ga realno vodi u pravcu ili očuvanja ovog stepena identiteta i nezavisnosti ili povećanja te nezavisnosti. Bosna je danas nefunkcionalna država, država nacionalnih teritorija. Kako budućnost ona ispred sebe može imati ako tako stanje ostane? Pa ja to ne mogu da sudim, naravno, ali sam čuo recimo mnogo sad predloga i sa značajnih mjesta da recimo čak i jedna Ukrajina, koja je jedna od najvećih evropskih zemalja, treba da bude federalizovana. Ja mislim da bi duh Dejtona trebao da ide do te tačke da se ne poništava i ne ugrožava samostalnost Republike Srpske kao ni nadležnosti i samostalnost koju ima entitet Bosansko-Hercegovačke federacije. Ali, znači, nisam ja taj koji sad ulazim u te detalje, nego gledam sa strane i vidim da nije dobro da se mijenja Dejtonski mirovni sporazum pod vidom toga da nije bio funkcionalno. Ako je išta bilo funkcionalno, ako je išta funkcionisalo ovo vrijeme, to je bio taj sporazum. A vaš stav u pogledu nezavisnosti i identiteta Bosne i Hercegovine kao države, sad ste govorili o entitetima? Pa to će oni rješiti između sebe. Ja ne znam koliko su oni funkcionalni, ali čini mi se da kada su razrađivali Dejtonski mirovni sporazum, kao da se neko poigrao, kao da je neko napravio toliko mnogo ministarstava, entitetskih, kantonalnih. Mnogo puta sam idući kolima prema Republici Srpskoj kroz onaj koridor koji smo tako crtali u Daytonu, pogledao, izgubite se. Ne znate koliko tu ima ministarstava, distrikta, kantona, ne znam ja kako to sve skupa izgleda, ali ne bio im ja u koži da rješavam te njihove probleme. Meni je samo bitno da oni fino žive mirno kao komšije i da pokušavaju da razriješe probleme. Ako se vratim sad malo u istoriju, u prošlost i podsjetim na to da ste dosta čvrsto pratili Slobodana Miloševića u nekim njegovim političkim odlukama i u procenama od kojih su neke pokazale kao veoma loše, ruku na srce. Postoje danas trenuci kad sebi kažete pa mogao sam i drugačije da reagujem, drugačije da pomislim. Ima oni koji su smatrali da ste vi jako vezani za Slobodana Miloševića, niste prosto imali hrabrost da se suprotstavite nekim njegovim idejama. Pa dobro, to može tako da izgleda, ali ja sam imao tu istorijsku i neponovljivu sreću. Znate, da budem prvi od naroda izabrani predsjednik Crne Gore. Ja obožavam Crnu Goru i smatram, poznajući njenu istoriju, da ona nema većega prijatelja i veći državni interes nego da održava tijesne i dobre veze sa Srbijom, bratske veze. Nekada se ne složite sa predsjednikom Srbije, ali je velika cijena koju treba da platite ako svoje neslaganje kao predsjednik države prenesete na neslaganje i sukob između dvije države. Moj moto je bio, moja najveća odgovornost prema Crnoj Gori, koja me je počastila istorijski da zastupam u određenom periodu njene interese, jeste da slijedim njene istorijske i tradicionalne interese, a to je da uvijek nemam nikoga bližega. Ja vas sad ne pitam samo za odnose između Crne Gore i Srbije. Pitam vas uopšte za neke odluke koje su bile referentne za čitav region. Pitam vas za neke odluke koje su bile vezane za rat. Pitam vas recimo za odluku da se proteraju srpske izbjeglice iz Crne Gore 92. ako se ne varam, i da se vrate u zone ratnih uticaja, iako su pokušavali da se spasu ratnih dejstava. Dakle, pitao vas za neki set, kompletan set odluka koje su donošene u tim ratnim vremenima. Pa kad me to konkretno pitate, a ja sam, jedno vrijeme sam bio ubijeđen da ću ja biti optužen od Haškog tribunala za ratne zločine, pa sam onda pripremao sve te dokumente, pa sam onda i objavio i napisao jednu knjigu. A kasnije sam bio angažovan kao svjedok u nekoliko slučaja odbrane i pročitao sam apsolutno sve. Znate, ja nikad nisam mogao da pomislim da ću vidjeti zapisnike sa Vrhovnog savjeta odbrane, jer to su bili tajni dokumenti koji čak ni nama kao članovima Vrhovnog savjeta nisu bili dozvoljeni. Našao sam ih, pročitao sam ih i imam ih sada kao dokumente tužilaštva Haškog tribunala. Iz toga se jasno vidi da zaista mi nismo pristali na to. Znači, nismo dali da se silom vraćaju ljudi koji su pobjegli iz ratnih dejstava. Ko ih je vraćao? 3 dana su bili vraćani silom odavde iz Srbije. Ima zapisnik. Da, ja vas pitam za Crnu Goru, znamo. Poznato nam je da su iz Srbije slati nazad na... Nije vraćen ni jedan jedini. Vjerujte da nije. Pod punom odgovornošću, uz mogućnost da sad donesem te materijalne dokaze, nismo dali da se to radi. Rekli smo da to što se radi u Srbiji je pogrešno iz prostog razloga što time gubite pravo na bilo kakav vid humanitarne pomoći međunarodne zajednice. Ko je to rekao, gospodine Bulatović? Ko je to rekao? Vi ste bili u vrhu ljudi koji su donosili najvažnije odluke u zemlji. Slobodan Milošević također. Znači, nemoguće da je to bez znanja Slobodana Miloševića rađeno, da su ljudi vraćeni nazad u rat. Čak je i moguće u takvom jednom haosu da saznate to nekoliko dana. Slobodan Milošević to nije znao. Ja vam kažem, kada smo saznali da se taj zahtjev je isputila vojska Jugoslavije nama u Crnoj Gori, da angažujemo našu policiju i da vraćamo te ljude, i taj zahtjev je odbijen sa najvećom mogućom odlučnošću, a zahtijevali smo da se ta praksa prekine u Srbiji i ona je prekinuta odlukom Vrhovnog savjeta odbrane za koju je glasao i Slobodan Milošević. Za mene iznenađenje je to što vi kažete da iz Crne Gore niko nije vraćan nazad od izbjeglica. Od izbjeglica, Srba koji nisu htjeli da se bore, nijedan jedini silom nije vraćen u Bosnu i Hercegovinu. Dobro. Kakav je vaš pogled na razvoj odnosa Srbije i Crne Gore u ovih posljednjih 20 godina? Od kad ste postali predsjednik, evo vidite, danas smo došli dotle da ima dosta bilateralnih problema, da tako kažem. Posebni problem je to pitanje državljanstva. Različite su gravitacije, Crna Gora ide u NATO, uvela je sankcije Rusiji, sve suprotno od onoga što Srbija radi u ovom trenutku. Da, ja ne snosim odgovornost za posljednjih 15 godina, odmah da vam kažem. Ne, jasno, naravno, razumijem. Ali bolujem, naravno, kao svi ljudi. Kada su uspostavljene granice, ja nekako nisam mogao to da prihvatim. Pa onda, kada je Crna Gora uredila svoju granicu na jedan evropski način u Dobrakovu sa onim prelazom, sa strane Republike Srbije je bilo to veoma loše. Pa su onda meni govorili policajci koji me poznaju svih tih godina, ajte kao, gospodine Bulatoviću, obratite se ministru Dačiću da i on nama stvori ovdje normalne uslove da možemo da radimo. radimo. Ja sam u šali govorio, ja sam posljednja osoba na svijetu koja može da radi na utvrđivanju tih granica. Ali desilo se šta se desilo, znate. Kao što je govorio predsjednik Putin, ko ne žali za Sovjetskim savezom, nema srca. Ako misli da može ponovo da bude, nema mozga. Crna Gora je od 2006. godine samostalna i suverena država. Sviđalo se to nekome ili ne. A se vam sviđa? Ja sam lojalni podanik te države. Ja mislim da to nije bilo u najboljem interesu, ali učinjenom poslu mane nema. Sada mislim da se treba skoncentrisati, da se unutar Crne Gore urede normalni odnosi. Mi ako se složimo, pa znate, to je 600.000 ljudi, to je manje od Novog Beograda. Mi bismo mogli od one ljepote i od one države da napravimo baš pristojno mjesto za život. A za sastavni dio svega toga jeste da uredimo odnose sa Srbijom iz prostog razloga što vi ne znate, Beograd je najveći... A može li se to, gospodine Bulatoviću, u situaciji u kojoj permanentno iz Crne Gore dolaze neka vrsta optužbi da se iz Srbije stalno pokušava guraju nekakvi projekti koji su rušilački za legitimno izabranu vlast u Crnoj Gori. Sada, pošto su premijeri u dobrim odnosima, sad to više ne radi službeno vlada, nego to rade neki krugovi oko Vojislava Koštunice koji je penzionisan pre 5 godina i tako dalje i tako dalje. Pa dobro, svako ima pravo se brani kako hoće, znate. Čovjek je vjerovatno, gospodin Đukanović je procijenio da mu je to najprofitabilnije sa stanovišta biračkog tijela, ali očigledno je da postoji mnogo dublji razlog, a to je razlog unutrašnjeg nezadovoljstva socijalnim, političkim, kulturnim i svakim drugim prilikama. Jednostavno, mnogo toga se desilo. Ugrožen je identitet Mitropolije Crnogorsko-Primorske, nakaradne se igre dešavaju sa jezikom. Jednostavno, toliko mnogo ima unutrašnjih stvari koje se ne spominju. Uvijek je lakše da kažete, ma neko to sa strane pravi zavjeru. Ali ja garantujem da svi ti ljudi koji su danas nezadovoljni, a mnogo ih je i zabrinjavajuće su većina, uopšte ne slušaju šta se to priča. Prosto ne mogu da zamislim da je to opet neka teorija zavjere. Došlo je vrijeme, znači Crna Gora će sada biti 10 godina suverena i samostalna država. Svake godine se ta država zaduživala po 250 miliona eura. Ona je došla do situacije da više ne može sada da funkcioniše, ne može da isplaćuje elementarne socijalne uslove. I kada se pobunite, kakve veze ima sa tim i Koštunica i Vučića? I suština protesta u Crnoj Gori jeste u tome da gospodin Đukanović ima dva moguća izlaza. A prvo da kaže ovo su protesti protiv NATO-a, dijelimično jesu, a najvećim dijelom nisu. Ovo su protesti izazvani iz Srbije, naravno da nisu, ali neće da se suoči sa onim što stvarno stoji kao zahtjev tih ljudi da nakon 10 godina života u samostalnoj državi hoće da imaju makar dio ispunjenih obećanja koja su data. Šta je Crna Gora dobila priznanjem nezavisnosti Kosova? Dobilo nekakav strateški dobitak? To me je strašno interesovalo. Moj stav je bio da čak i kad bi Srbija priznala Kosovo, Crna Gora to ne bi trebala da uradi upravo zbog tog kosovskog mita, upravo zbog Njegoša, upravo zbog kralja Nikole, zbog naše istorije. I pitao sam radoznalo svojevremeno kad se to desilo šta ste dobili, odgovorili su mi da nisu dobili ništa. Ali jednostavno, to morate tako da napravite ako imate takvu jednu politiku koja vam samo naredi šta treba da uradite. Kako su uveli sankcije Rusiji? Prosto nerazumno. Nema ni jedne odluke vlade Crne Gore da se uvode sankcije, nego samo portparol vlade rekao da se vlada Crne Gore pridružila evropskoj politici u odnosu na sankcije prema Rusiji. A to je izazvalo, po mojim informacijama, jako veliki odijum, nezadovoljstvo ruskih privrednika, ruske politike, ljudi koji vole Crnu Goru i koji su tu njeni maltene rezidenti posljednjih 10-ak godina i koji su se potpuno osjećali iznevjerenim i razočaranim. Šta se događa sad sa njima, s tim korpusom koji je predstavljao taj ruski kapital koji je uleteo tako spektakularno u Crnu Goru? Šta se događa s investicijama koje su bile započete? Da li se to na neki način zaustavlja ili... Ali na početku taj prvi kapital koji je ušao, to nije bio ruski kapital, državni kapital, nego odmetnički kapital od Rusije. To je onaj bio kapital stečen pod sumnjivim okolnostima, negdje u sivoj zoni, koji je došao u Crnu Goru da se beskrajno lako i jednostavno legalizuje i da tada preko bankarskog sistema crnogorskoga uđe u evropski bankarski sistem. Svuda u svijetu pranje novca jeste zločin i zabranjeno je, ali cijena za pranje novca je negdje oko 60% vrijednosti. Ali u Crnoj Gori ste mogli da imate potpuno oprani novac za legalne poslove. Dođete i kupite neki hotel, taj hotel nikada ne otvorite, ali redovno uplaćujete 50 do 100 hiljada eura kao promet sa toga hotela, uplaćujete keš u bankarski sistem i onda se taj bankarski sistem na nivou Evrope pokazuje kao neiscrpni izvor keša. Svojevremeno je prije nekoliko godina ruski ministar pravde pozvao svoga kontraparta iz Crne Gore i rekao nemojte to više da radite, to više ne može tako da se radi, to je zatvoreno. I sada u Crnoj Gori ti veliki biznismeni više i ne postoje. Oni su otišli negdje drugdje, na Kipar ili bilo šta drugo. Ostali su oni ljudi koji čuvaju kuće, koji obavljaju onako sitne neke dobre poslove. To su lijepi, dobri građani Crne Gore faktički sada. Hvala. Rubrika Twitter Q pred nama sa pitanjima naših gledalaca koji su poslata za vas, gospodine Bulatoviću, posredstvom društvenih mreža i našeg web sajta n1info.com. 5 pitanja. Evo prvog, da li danas žalite zbog svih ratova koji su se desili? Naravno da žalim, ali se ne osjećam lično odgovoran. Pokušao sam sve što sam imao u svojoj moći, tada sam bio mnogo mlad, ali mi se čini da sam svu svoju pamet i sve svoje želje iskoristio da se do toga ne dođe, a kad je već došlo, da to što prije bude završeno. Evo sljedeće pitanje, ono je upravo vezano za ovo što sam vas već pitao. Ko je odgovoran za deportacije izbjeglica u Crnoj Gori 1992. i ko je naredio MUP-u da ih izruči vojnim formacijama Republike Srpske? Ili je odgovor isti od malo? Ne govorimo o drugi problem bio, to je takozvana deportacija muslimanskih građana koja se desila u kratkome periodu od 3 dana, koja je bila predmet i sudskog postupka gdje je bilo optuženo 9 ljudi iz vrha ondašnjega MUP-a i u sudskom postupku koji je kasnije i zvanično i pravosnažno presuđen ustanovilo se da ne postoji odgovornost crnogorskih državnih organa zato što su postupali po pravosudnom i pravnom sistemu SFRJ. 27. maja te godine, kada je donešena odluka da se uspostavi granica, prekinuta je ta praksa, nije više niko bio nasilno izručen, a nažalost od tih 88 ljudi, koliko je čini mi se tu bilo sporno, veliki broj je nastradao jer su bili predati u ruke MUP-u Republike Srpske. Mi smo smatrali da je to legalna formacija, međutim, očigledno je da nije bilo tako. Ono što umiruje savjest, iako se savjest uvijek uzdrhti pred svim tim čudima koje su se dešavala, jeste činjenica da su ljudi postupali po zakonu. U međuvremenu su ti zakoni postali besmisleni. Iz prostog razloga, kao recimo neko ukrade automobil u Dubrovniku pa dođe u Herceg Novi i onda policija Dubrovnika traži vratite mi toga čoveka i automobil. Naši su ljudi tako postupali dok nismo vidjeli da to može da bude sa tragičnim posljedicama i onda je zasjedalo je predsjedništvo Crne Gore, donijeli smo naredbu da se to više ne smije raditi, te smo zakone stavili van snage i poslije toga se više nije desio ni jedan jedini slučaj deportacije. Da li bi da možete da vratite vreme unazad sve uradili ponovo isto kao i pre ili biste možda nešto drugačije radili, menjali? Teško je pitanje. Stoje koje biste drugačije donali? Pa naravno, teško je pitanje, ali čini mi se da nigdje generalno nisam napravio neku veliku grešku. Makar u sebi, uprkos svega ovoga što se desilo. Čak ni u tome da ste izabrali Mila Đukanovića za premijera? Ne, on je bio odličan premijer. Najbolji mogući premijer je bio sa 29 godina. Toliko je dobro radio i toliko je dobro za vrijeme sankcija kada smo bili u nemogućim okolnostima doprinosio odvijanju nekog normalnog života. Posle toga se dešavaju... Dobro, i cigarete su dosta doprinosile funkcionisanju normalnog života. Oni su nas proglasili da smo mi kriminalci i stavili su nas pod sankcije. I onda smo mi njima rekli, sad ćete da vidite, onda ćemo da se ponašamo kao kriminalci. A kad su nam skinuli sankcije, onda smo mi trebali da prestanemo da se ponašamo kao kriminalci. Pa neki jesu, neki nisu. Pa je tu izbio nesporazum, pa se poslije toga dešavalo mnogo stvari, ali i desila se i ta privatizacija tajkunska koja je u Crnoj Gori. Desilo se da su milioni državnih sredstava otišli u potpuno pogrešne ruke. Desilo se nešto što je potpuno bilo izvan ikakvog dugoročnog interesa Crne Gore, ali to je spontanitet. Da li se osjećate usamljeno od kad nema Slobodana Miloševića? Vjerojatno referiše na vaše prijateljske odnose sa Miloševićem svoje vremena. Meni je bila čast da sarađujem sa predsjednikom Srbije, Slobodanom Miloševićem, sa mnogim ljudima koji se nisu slagali. Ja sam govorio, znate šta, nisam ga ja izabrao. Vi ste ga izabrali. A kad ste vi izabrali Slobodana Miloševića, onda je moja dužnost da kao predsjednik Crne Gore sarađujem sa njim. Da ste izabrali nekoga drugoga, ja bi sarađivao i sa njim. A ponosan sam što smo sarađivali, iako rizikujem animozitet mnogih ljudi, ja sam u njemu prepoznao nešto što mnogi ljudi nisu vidjeli. Mislite da nije bio ratni zločinac? Apsolutno sam ubijeđen da nije bio ratni zločinac. Dobro. Koliko često dolazite u Podgoricu? To je posljednje pitanje u ovom... Pa ja sam faktički stalno u Podgorici. A stalno ste u Podgorici? Stalno, samo što... Što možda tamo imaju utisak da ste češće u Beogradu nego u Podgorici. Vjerujem da je ovo neko Crnogorac pitao. Ne zavaravam ja tragove, nego sam ja jedan fini penzioner, pa mogu, imam slobodu da se krećem. Hvala Bogu, još me zdravlje služi i ja Beograd volim. Jako volim da budem u Beogradu. Hvala vam, vratit ćemo se u studiju za minut 2. Tom's Crackeri. Zdrava grickalica za svaku priliku. Muzej savremene umetnosti predstavlja Scott Fried Jelfine. Scott Fried Jelfine. Scott Fried Jelfine. Između nevinosti i zla. Gottfried Helnwein u salonu muzeja i Legatu Čolaković. Festival kulinarskih čarolija od sveže divlje morske ribe i plodova mora. Dani Ade Bojane od 20. novembra do 13. decembra. Restoran St. Andrea na Zemunskom keju. Turn your weapons to the capital. Game is coming to its end. Igre gladi, sjaj slobode. Drugi deo u bioskopima. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27, Beograd. Probajte tonus kifle i zemičke sa suncokretom. Ne dozvoli iznenađenja. Alfa Aktiv podiže energiju, jača potenciju, libido i plodnost. Sadrži moćan afrodizijak koji će i od tebe napraviti alfa muškarca. Alfa Aktiv može biti ključ uspeha svakog muškarca. Alfa Aktiv. Premijer Aqua, hotel sa 5 zvezdica smešten u samom srcu Fruške gore, u Banji Vrdnik, na svega 50 minuta od Beograda i 20 minuta od Novog Sada. Poziva vas na odmor i uživanje, bazeni sa termalnom vodom, wellness i spa centar, banjsko lečenje i još mnogo toga. Novo u ponudi etno naselje Vrdnička kula. Dobrodošli. Pozdrav iz Srbije. Zemlje u kojoj svakih 10 dana jednu ženu ubije partner. Zemlje u kojoj nasilnici prema ženama šetaju slobodno. Zemlje u kojoj žene žrtve nasilja moraju da napuste svoj dom. Srbija je ratifikovala konvenciju protiv nasilja prema ženama, ali je ne primenjuje. Reči imaju rok trajanja. Zaustavite nasilje. Sa reči u akciju. Trivit štrudla sa makom. Nezaboravan ukus tradicije. Momira Bulatović, bivši predsjednik Crne Gore, sagovornik televizije N1 i presinga. Gospodine Bulatoviću, da se vratim još jedan put samo na Crnu Goru i NATO. Najpre, da li vi lično podržavate taj put Crne Gore u NATO? Ja lično ne i imam 1001 razlog. Ne samo iz činjenice da je država koju sam ja imao čast da budem na čelu kao premijer bila bombardovana, nego i svega onoga što podrazumijevam i znam u tome sistemu. Ono što zamjeram Crnoj Gori jeste što je bila predmet intenzivne NATO kampanje i propagande za NATO, a nije organizovala jednu objektivnu i demokratsku javnu raspravu. Sada je sva pažnja koncentrisana, očekuje se rezultat ministarskog savjeta NATO, eventualna pozivnica i sada čekamo da li će 1. decembra Crna Gora dobiti pozivnicu. Ali ipak većina političkih partija jeste pro-NATO orijentisana, to tako kažemo u Crnoj Gori. Ja bih vas zamolio samo da prihvatimo da po mome ubeđenju, po mome mišljenju, čitav problem je tako napravljen marketinški da jednostavno ste se izgubili. Ne znate više ko je zašto, a ko je protiv. Rasprava je vođena kao da je u pitanju odluka da li ćemo ući u dječji vrtić ili ćemo otići u pozorište. NATO je jedna ozbiljna organizacija i zahtijeva da se odluka o pristupanju donese na jedan ozbiljan i krajnje odgovoran način. A kakva je procedura? Sada ako Crna Gora dobije pred kraj godine poziv za NATO. Šta onda sledi ispred Crne Gore? Postoji mnogo opcija. Kakav je scenarij? Vladajuća većina koja je sve svoje jaja je stavila u tu korpu za poziv na to, a može da to proglasi svojim najvećim uspjehom i može da, recimo, primjeni taj takozvani rumunski model, a to je da bez referenduma samo kroz jednu tačku zakona donese odluku da Crna Gora pristupa Vašingtonskom sporazumu. To bi bilo s jedne strane legalno, mada ne bi bilo legitimno i bojati se da to ne bi bilo rješenje problema, nego početak nekog dubljeg i težeg problema u Crnoj Gori. A druga opcija? Referendum? Druga opcija je razumnija, a to je da se prihvati to kao činjenica, da se onda sprovede izborni postupak i procedura po postojećem novome, pravednijem zakonodavstvu, da se formira onda jedna nova vlada ili druga ili postojeća vlada, ali na osnovu pravila koja ne izazivaju toliko mnogo sporova, pa da onda ta vlada nakon jedne javne rasprave donese odluku da li će ići na referendum ili će se takva jedna odluka donijeti u parlamentu. To su opcije koje isključivo zavise od volje vladajuće većine. Šta najviše zamerate Milu Đukanoviću? Pa već smo na kraju emisije, imao bi ja mnogo toga da pričam. Da, verujem, ali šta mislite da je ono, na toj prioritetnoj listi šta ste izvoli kao ključne stvari za koje mislite? Pa negdje je zapostavio dugoročni, istorijski i ekonomski interes Crne Gore. Znači, zapostavio je taj element socijalne pravde. Jednostavno ne možete da imate Crnu Goru u kojoj svakoga zna, a onda odjednom se pojavi jedna ekipa koja ima milione i tvrdi da su im to đedovi donijeli, a znamo kakvi su nam đedovi bili i koliko su bili i bogati i moćni. Dopustio je da jedna ekipa ljudi vođena nekim lukrativnim motivima skrene Crnu Goru sa onoga puta njenoga istorijskog postojanja i tradicije. To je nešto što će mu zamjeriti, ja mislim, vrijeme koje je pred nama. Na kraju, kako vi tumačite sad tako dobre odnose između Srbije i Crne Gore? Kažu da su dobri, jeli, i akteri politički. Sada kada je premijer Srbije Aleksandar Vučić, a premijer Crne Gore je gospodin Đukanović. Pa ja sam shvatio da to isto važi kao ono što smo pričali o odnosima između Slobodana Miloševića. Ja mislim da je racionalna i trezvena politika koju vodi rukovodstvo Republike Srbije i njen predsjednik i njen premijer. Možeš mi se sviđati ili ne sviđati, ali objektivno si jaka politička ličnost tamo. Preko tebe hoću da ostvarimo ono što smatram da je moj državni interes. Mislim da je to najlogičnije i najnormalnije. Kakav je položaj Srpskog nacionalnog korpusa u Crnoj Gori, nezavisno od ovih, da tako kažem, političkih uglova iz kojih se sagledava, uglova političkih interesa jedne države ili druge države? Ako posmatrate u kontekstu ljudskih prava. To je jedna od najsloženijih priča i to malo ljudi može da razumije izvan Crne Gore. Ja to govorim dok sam ja vodio Crnu Goru i dok je bilo potpuno irelevantno da li ste Crnogorac ili Srbin, jer se tu nije pravila nekakva velika razlika. Na popisu je bilo 8% Srba izjasnilo se. Kada je počela da se vodi antisrpska politika i ograničavanje prava, na posljednjem popisu je bilo 32% Srba. Ako biste sada rekli da će Srbi imati prioritet i prednost u zapošljavanju u državnoj službi, bilo bi 64% Srba. Prosto, ako vodite antisrpsku politiku, ne možete očekivati da će se povećavati broj Srba. Ali tu smo mi na domenu lažnog pitanja. Jednostavno, mi jesmo i Srbi i Crnogorci. I kada to bude shvaćeno ili vraćeno na ono što je prirodna matrica, još me je davno to Đilas naučio, ne ljuljaj, ne idi ni lijevo ni desno, u ravnoteži je najbolje između srpstva i crnogorstva. Kada to tako bude, onda će se Crna Gora vratiti svoje duše i neće se prebrojavati. Jer, što kaže Matija Bećković, očigledno, naše Crnogorke su jedine majke koje rađaju djecu dvije nacionalnosti. Jedan je Srbin, a drugi Crnogorac. Dobro, evo na kraju, obzirom da ste bili i premijer Savezne vlade i predsjednik Crne Gore, želim ovo da vas pitam, da li mislite da zemlje u regionu ipak u nekom trenutku mogu da se zaista iskreno suoče sa sopstvenom prošlošću, sa onim što bi trebalo da priznaju kao deo istorijskih događaja, a koji nisu ni legenda, ni istorija koju prave pobednici i tako dalje. Mislite da je to realno? Da se narodi Balkana i da se države Balkana zaista suoče sa sopstvenom prošlošću i da u jednom trenutku budu sposobni da iskorače dramatično dalje nego što smo u ovom trenutku sposobni? Ja bih se nadao i volio bi da to bude tako. Bojim se da će trebati mnogo više vremena. Radujem se ovim procesima koji se dešavaju u Sloveniji, gdje se sada kroz jedan novi demokratski ugao, makar ono što ja vidim posmatrano sa strane, stvara malo realnija slika o prošlosti. Ali Slovenija konačno i nije imala neke velike probleme i Sloveniji je ipak trebalo 25 godina da se malo suoči sa onim izbrisanim, sa nepravdama koje su pravljene. A bojim se da će i Hrvatskoj, i Bosni, i nama ovdje ostalima trebati malo više vremena. Hvala vam na vremenu koji ste nam posvetili. Gost televizije i presinga večeras je bio bivši predsjednik Crne Gore i Savezne vlade, svedok Dejtonskog sporazuma Momira Bulatović. Ostanite uz nas, prijatno večer.